Strana 25, stav 4. Strana 25, stav 4. Ali ti imaš sreće. Vi dođeš i vi imate više sreće nego išta. Ja... Daj da čujem ime. Kornjača Rade. To je 30 godina rješavanja predmeta. To je sad 3-2 za tebe. E, sad ću ti stići, sad ćeš da vidim. Ajde te čujem, Da vidimo ovako, daj mi... Nema baje! Šta pričaš to, nema baje! Pa šta ne obacim do tebe tamo. Ajde, daj mi ovako, daj mi... Strana 37, stav 9. Strana 37, stav 9. Kurotresina Anka. Kurotresina Anka. 24 godine rešavanja predmeta. To je bonus pitanje. Sećaš se da smo se dogovorili. Ko pogodi Kurotresinu Anku? To je bonus pitanje. Sećaš se da smo se dogovorili. Znači, imam pravo još jedan red, jer sam tačno pogodio na bonus. Daj mi. Koliko je to za mene? Šta smo rekli? To je 4-2 sad za tebe. Daj mi sada, molim te, strana 29. Stav 11. Ajde da vidimo. Šta je? Ne, neću. Pa niko nema toliko sreće. Treći put zaredam ovo da... Ma, mitar. Eto. Mitar! 16.9.1937. Nakovo, rođen. 2009. ubro. Rekorder! 37 godina sam urešavao predmet. Dobro, odrešili smo i dostavljanje poskumno, ne mogu da kažem. Ali on je rekorder. 5-2, jel? Više sreće nego pameti imaš. E, pa dobro, sad ću kupit burek, pa će biti posle više sreće nego pameti. Piši pobedu. Piši, Đorđe Čvarkov pobedio, dođeš. Ajde, piši. Pisat ću. Dobar dan. Piši kad kažem. Dobar dan. Ohoho, Boški. Opa, Boški, svidaj ga. Nije loš? Nije loš. Sad si čovek. Mark Anton Cooper, Lankster u filmu, ono. A? Boga mi... A, znate, ja ne oplačim sve ovako inače, mislim, kao što znate. Nego, tata dobije sad nešto kao neku nagradu za društveni doprinos. Da, ono kao životno delo, vamo tamo, tu negdje u gradu. On dobija. Pa da, pa neki koktel se pravi, pa ovo, pa ono. Bilo teo lepo da dođem, kako se inače oblačim. Ali mama kao, ne može, uvek je braca lepša obučer, uvek se on sredi. Kao idemo da kupimo modelo, rekao, ajde, zbog tate, ono. Ja je rekao, idem da uzmem modelo, misli, šta sad radim, kupila mama. Velika je to stvar da ti kažem, najgledan. Pa jeste, tata je stvarno zaslužio i stvarno... Tata je zaslužio što je uništio, jel, kobasičariju venac, jel? Zato je zaslužio, to je veliki doprinos za ovu državu, jel? To je veliki korak za tatu, a mali za ovu državu. Ajde, Boški, samo Boškić da ti kažem nešto. Tamo će sve budže biti. Ne možeš samo tako da dođeš u novom modelu i da ušetaš. Ne! Odelo se nosi, sine! Tako je. Odelo se nosi! Tako je. Pa ne mere to svako da nosi. Kako? Pa mislim da ti vidiš moj Ducimer Neđo u Sarajevu. Pa kako on nosio Pekovo? On kupi Pekovo odijelo, on ga nosi. Pa on ti bude ko Bert Lancaster u onom filmu kad se vata i on Tony Curtis. Dobro, Dragan, ajde, moraš priznati da vama dođeš. Ima moda nije od jačih strana, jel? Vas na korzu mogo je čovjek da prepozna s 500 metara. Ma nemoj im pričati. Obuku crne pantalone, znaš i crne šibi cipele, a oko nogu kao gips da se izlio, znaš? Bele čarape nazuju, znaš? Tako ti je to bilo. Nose one košulje na paramecijuse se, što su im kragne do vakcine, znaš? Gore šta ti Bog da. Možeš i ti to da vidiš, ima tata slika dosta, ja pretpostavljam iz tog perioda. A šta ste vi sad, vi ste neki modni guru, a? Vi ste modni guru. Za tebe sam guru! Nego šta sam? Aj, dajte, molim se. Mogu misliti kako ste se oblačili kad sad ovako izgledate? Mislim, ja kako sam se oblačio? Ajde, baš šta ste oblačio? Ja šta sam nosio? Šta ste nosio? Frak! A znaš šta je frak? Šta ste bili dizi? Polu cilindar! Kad idem u kratku šetnju korzo, mali korzo. Veliki cilindar, veliki korzo. A iza mene je frak. Čoveč je ovako vijorio kao da idu 4 čoveka. Svi se sklanjali. Šta je s tobom? Ja kad uđem u Stotex, Jaroslav kad me vidi. Osmeh, dovdi. Šta treba? Lister, koliko ćeš? 30 meteri. On odmah uzme onu balu i ovako. On je tačno znao, jer on ceo dan ovako stoji. On ceo dan ovako stoji u Stotexu. On tačno zna kad treba 30 meteri, kad evo kažem, dosta, prikoči, on vrati jednu nazad. Seci tu, tu seče. Babu pošaljem u kokru. U kokru, pod dugmad. Ne možda je pregrizeš te od kitove usi. Si čuo za to? Afraušilovićkina sestra? Što je radila na pozamanteriju narku? Si čuo za nark? Čuo sam. To je bila pozamanterija, čoveče, svila direkt iz Kine, ne iz ove Kine danas, ne, nego ono što svile na bubelj ispljuje. Ovo si mogao da nosiš 27 dana po najvećoj vrućini, ne osjeti se uopšte, se nisi oznao. Svila hladi sama. Svila hladi sama.
Jednom prilikom, meni avion se pokvario, eksplodirao! Ja ostao u repu, kad se okrenulo da se počelo da se pada, ja otkopčao svilenu košulju. Tako sam se spustio na Kilimanđaro. Nekad padobran pravio. Balon svila, sine, balon svila. A šta ti znaš, Amodi? Pa ne znam ništa. Pa da vidiš mi u Sarajevu kad je došlo Bebek i Disko, kad se počelo ići malo i do Trsta. Špic cipela kad se počelo. Pa uzmeš 5-6 brojeva već cipelo. Naguraš 2-3 oslobođenja unutra. To je prava kožna, prava cipela Bočkić, razumiješ? Onda uzmeš kragnu do ovde, razumeš košlje, otkopčano do ovde, malo dlaka, moraš ima, bez dlaka ne izlazi. Tanki lančić, zlatni, ajde, ne, a zvoncare Boško. Pa znaš ti jednom je moj docimer Neđo, višekrni, povraćao po nogama, razumeš, on imao toliko zvono, da on to tek četvrti dan primijetio da su mu cipele, što je Neđo povraćao po njemu, razumeš? A otišao kod njega, kod Neđo, onda u čitovnicu, kad mu je zviznuo Šamarčinu višekrna jednu. Znaš, šta vi pričate? Pa šta vi pričate, bile su dve radnje u Novom Sadu i bilo je 10 radnje sve zajedno u ovoj, evo, na cijeloj ovoj karti bilo 10 radnje. Pa nemajte pričati, svi ste se isto oblačili, svi ste isto izgledali, pošto nije bilo ništa drugo. Šta ste imali, dve radnje? Pa sad odete u jedan tržni centar, pa ima više nego u celoj ovoj SFRJ. Aha, aha. Pa zar nije tako? Jest, izgledali ste svi ko onim kineskim filmovima, samo ona kapa je, i bicikl. Baš smo tako izgledali. A daj, nemojte zezati. Mislim, ne kažem, sada ljudi bar mogu da izaberu svoj stil. Ovo nije moj stil, ja to mogu da priznam. Nije moj stil, nije možda mi ne... Pa nije, moj je stil neki, ajde kažem, neki sportsno. Sportsko, casual, nešto na taj fazu. Pa jes, zato ideš svaki put s drugom mačkom, svaki vikend odaš. Nemoj biti maciliozan, nemoj biti maciliozan, dragar. Boškić ne zna, on je malo poludebilan, no ne zna da za žene i modu treba iskustva. Nego šta? Iskustva. Jer evo, pogledaj njegovo delo. Šta fali u delu? Ustani. Sve na njemu je odlično, sve je to mamička dobro uparila. I broj je pantalone, broj odličan kroj. Jeste. Da ne kažem da je dobra i kravata, sve je to mamička uparila. Vidite u ramenima kako je stalo. Ali sine, ne ide taj sako, ne ide da ga jedeš. Pa upravo si, Đoko. Kako ne ide isto u delu? Pa sve iste boje. Sve jedno bojno, čoveče, tebi treba nešto šareno da razbije to. Ili karo, kockasto. Šta mislite? Pa jesu, upravo si, Đoko, treba nešto šareno ili karo. Pa da, jer ti kad dođeš tamo među mora ti buđa, nikto neće ni primetiti, znaš? Njihove žene, one te neće ni pogledati. Da dođeš šaren, svi bi ovako gledali. Zato treba da bude šareno. Pa još pravo da... Đoko, jer nije ni priroda, razumiješ, napravila na primjer papagaja šarnog bezveze. Da privuče, on Plaču, treba da jer privuče. Jer papagaj kad privuče, onaj sa Novog Zelanda. Pokljuvan onaj, ma kao. Ali ja nigde sad kad sam tražio delo, nema nigde da je drugačiji sako. Mislim, jeste možda jednobojno malo sivo, ono, ali... Ma, nema... Đoko je u pravu, po mene svaka mu je na mjestu. Evo. Dobro, nemojte vi, ja vas slušam, ajde, mislim... Vi znate. Dobro, Boškić, nećemo ništa govoriti. Ne, ti si dovoljno odrastao, dečko. Pusti tebe. Da ti možeš svojom glavom mamičkinom da razmišljaš da ti kupiš šta treba. Ma, nećemo ništa govoriti. Ma bolje da mi ne pričamo ništa nego ti ajdemo na kavu kod Ildike pre. Idite na kafu, ja ću da vam mislim. Znaš, nismo ni bili na pauzi. Sad, jednom u delu, sad mislim. On meni da govori. Dobro, jesu delo, crveni šešir nosi. Pa znam, pa ne znam šta je moda. Crveni šešir, špic. Pa znaš li da je meni bebe klično? Stvarno malo možda jedno. Pa nije loš uopšte.